Godišnji odmor i odlazak na letovanja pune su ruke posla za provalnike. Nose sve što ima bilo kakvu vrednost, od najskuplje do banalno jeftine stvari, kažu oštećeni. Kod mene su bili lopovi, da, nažalost, i nikom ništa. A šta su vam sve odneli? Šta nisu? Sve su praturili. I odneli su jednu spakovanu putnu torbu gde je moj muž putovao sa tom torbom i nosio svoje lične stvari. Opreznost nakon lošeg iskustva logičan je sled. Dodala sam jednu bravicu, malo jaču i tako. I više smo tu, obezbedila sam sa pojedinim ljudima da mi obiđu. Ipak rizik da budete oštećeni u svakom slučaju je skuplji od ulaganja u zaštitu objekta. Kako im otežati posao? Mnogi uzimaju naš monitoring uslugu, gde mi čuvamo 24 sata njihov objekat. Što se tiče cena, cene su razne. Kreću se od 200-300 evra pa do par hiljada evra, zavisno od sistema, kakvi žele. Jer u toj tehničkoj zaštiti postoje 3-4 nivoa, da kažem, zaštite. Na području Stare Pazove došlo je do smanjenja imovinskih krađa za 35%, a teške krađe beleže smanjenje za 6% sa rasvetljenjem krivičnih dela od 60%. Naša opština, tranzitna opština, gde mi imamo stalno dolazak lica, grupa koje vrše ove teške krađe sa područja grada Beograda, Šapca, Pančeva, koji jednostavno i po njihovim izjavama smatraju da ovde ima više novca, te se odlučuju da posećuju našu opštinu, što za nas predstavlja jedan bezbednostni rizik. I mi se trudimo da preventivno represivnim merama i radnjama, patrolno i pozorničkim obilascima sprečavamo izvršenje ovih krivičnih dela. Ne treba na sva zvona objavljivati odlazak na godišnji odmor misleći na društvene mreže. Ostavite upaljeno svetlo ili jednostavno poverite stan osobi kojoj verujete, saveti su nadležnih.